Posjetite getaway.com i kupite dobre igrice po jako jeftinim cijenama. Link u deskripciji ovog videa. Yo, what up, ADC Brothers, i dobrodošli u još jedan novi video sa Edom. Danas radimo yoga challenge sa Amrom, drugi da. Dio. Znači, ima da bude ludo, spremili smo neke dosta lahke, neke dosta teške, uglavnom su dosta teški. Nadam se da ćemo bar polovinu, 50% njih uraditi ispravno. Dosta je mrak, tako da idemo odmah da se bacimo na posao. Edo, motherfucker. A, dođi, policija. Ide. Jo kaže. Ostan tamo. A nemo. Aj stoj nogi. Vidi se. Vidi se. Prva. Da, da. Gleda je bok, gord. Da ti mora da te. Istala. Ja kako sam spremio se, kako ste poljubili? Pa da, ti ne bih još čatiš noge. Aj, dobre, hajde. Ne se malo. Čekaj, čekaj. Ne se malo ponovat. Čekaj, ajde. Još te malo, ajde još te malo. Ne mogu, a noge mi, oj, vidiš. Ja tam. Ja moga ponovat. Yoga, yoga challenge. Pazi, lijepo. Aj ponovno. Moram noge naš, mi to je os, kup. Ja, os. Gore, gore, gore. Gore, gore, gore. Vidi. Stani noge, ali ne trebam poljubati. Evo ga. Na vezi, ne treba nam. Smo rani. Jesmo. Ali lijep, lijep. Lijep si ispravio. Ljudi moji! Poklopi! Drugi je uspio! Hajde, čekaj. Oj, sad ću u nebesa. U nebesa! Predig noge, volam ti na... Hajde, Angelina. Hajde, Angelina. Gdje tu sam? Oj, fuck. Moj tu. Gara, Improvizirana, ali hajde, rećemo da je uspješna. Da, hajde. Mi je
misliš? Kako ćeš ti to izdržati? Ajde, ja pogledaj, nisam ti nešto kako će ovo. Ja ću sad, ajde, ajde, prvo stanje. Umjesto da drugi dio bude onako revenž. Aj, ne znaš. Evo, aj moram. Znači, ne, ja ti idem. Nije, moja ruka. A to te digne, hajde. Ali je mora. Oh!
Tylko smo. Zbierz się samo parę sekund. Bierz! I ljudi moji, to bi bilo to, hvala vam puno što ste gledali još jedan yoga challenge video sa Edom i Amrom. Hvala puno što si radila video sa mnom. Evo ga, mrak je pao, mi sad idemo kući, mnogo smo umorni. Nadam se vam se video svidio, jeste da je bilo dosta failova, ali ne veće, potrudili smo se. Da. Vidimo sljedećem video, a do tada stay cool, stay positive, love it in creations, adios.